više karmina. Napravite novi. Naravno. Dakle, uzet ću prelepu, skupu šerpu. Odlično. I treba mi mnogo zlatnih slatkiša. Hej, nemoj da diraš. Ovo je sve za Jess. Dakle, sve to treba staviti u šerpu. Odlično. Zatim ću sve otopiti i skuvati. Da. Gotovu smesu sipam u kalup. Ovako treba kuvati. Jel vam jasno? Sad ću ti pokazati nešto bolje. Treba mi disko kugla. Unutra ću sipati roze kolu. I malo uckatavih bombona. Probat ću. O, kako pucaju. Ovo kao da je pravi vatromet. Odlično. I potrebne su mi kisele bombone. Sad ćemo proveriti efekat. Da, dovoljno su kisele. Odlično. Sipam ih unutra. Da, zatim zatvaram kuglu i tresem. Eto, drži Jess, igraj se. Ovo treba dobro potresti. Tako da hajde da nastavimo igru. O, neverovatno. Da, savršeno. Moj karmin je spreman. Gledajte. Zar to nije cool? Vidi moj karmin. Moje bolji, ne moj. Dosta, devojke. A vreme je da ja napravim nešto. Možda će meni ispasti bolje. Uzimam čokoladu. Treba mi puno čokolade. A sad je udaram čekićem. Super. A sada treba sipati svu čokoladu u flašu. Odlično. Mešam, mešam, mešam. A zatim skidam flašu. I gledajte, napravila sam čokoladnu flašu. Sada zagrevam nož i pravim rez. Gotovo. Svaka mi čas. Unutra sipam Skittles bombone. Zatvaram i... O, treba mi torta. Evo je. Sad ću je oblikovati, ukrasiti i... To je to. Ispalo je baš lepo, zar ne? Dobro. Ali ja imam bolju ideju. Gledajte, to je zlatni labubu. Namazat ću mu usne. Odlično. A sada uzimam sanduk sa tajnim blagom. Da. I sipam svo svoje bogatstvo na tanjir. O, da. Svaka mi čast. Kakav užas. Pogledaj tamo, Linci. Hvala na vašoj pažnji. Ovo je lobanja, da. Baš je lepa i stilska. Ubacujem karmini. Eto. Oduševljena sam. Prijetno. Wow, svaka vam čast. Obožavam vas. Dakle, hoću da probam prvo ovaj zlatni ruž. Da vidimo. Nije loše, da. A šta je ovdje? Wow, ovaj karmin izgleda tako neobično. Probat ću. Kako kiselo. Užas. Moram hitno pojesti nešto slatko. Čokolada, da, sjajno. A unutra su Skittles bombone. Neverovatno. Sad ću ih sipati na tortu. Divno. I poješću tortu zajedno sa bombonama. O, da, neverovatno. Lindsay, ti si najbolja. Čestitam. Stvarno? Moja prva pobjeda. Ma dajte. Odlično. Počet ćemo sa zlatom. Obožavam zlato. Naravno. A meni su taman porasle zlatne jagode. Prelepe su. Odlazite, nemojte da mi smetate. Dakle, stavljam jagode u blender i mešam sve. Odlično. Dobila sam žele od jagoda. Sipat ću ga na tortu.
A zatim rasporediti lopaticom. A sada sastavljam veliku i prelepu tortu. I posljednji sloj. Jao, a daj meni to, bako. I ja ću sastaviti tortu. Sipat ću šlag na ovu koru. Odlično. Zatim stavljam još jednu koru i opet šlag. A sad ću sve ukrasiti zlatnim novčićima. O, da, cool. A bako, šta si ti odlučila da dodaš? A ja sam odlučila da dodam zlatni sirup. Sipat ću ga u sredinu. A zatim pokriti srcem. O, šta je to bilo? Rose, šta si uradila sa svojom tortom? A, jesi htjela da ponoviš moje srce? Dušo. A šta je to kod šefa? Živa vatra. Ali ovdje su deca, šefe. Odlučio sam da pripremim pljeskavice na roštilju. O, da. Wow! To je baš super. Ali moja torta je užasna. Okej, imam drugu ideju. I ja ću ispržiti pljeskavice. Samo što ću uraditi to na tiganju. O, da, odlično miriše. Okrećem. Kakav miris. To je to. Sve je gotovo. Sklanjam roštilj. A sad mi trebaju zlatne lepinje. O, da. Gledajte. To je pravo remek-delo. Stavljam salatu u sos. Paradajz. A sada sir. Koji izabrati? Za početak ću uzeti crveni. Treba ga istopiti. O, da. Odlično mi ide. Stavljam pljeskavice i ostali sir. O, to je neverovatno. Moj zlatni burger je spreman. I ja imam ideju. Uzet ću svoj zlatni blaster i sirup. A sad ću preliti svoju tortu sirupom, tako je. Ovo je čak i zabavno. Odlično mi ide. Svaka mi čast. Pogledajte kakva lepota ispala. Ovako, baš si se potrudila. Naravno, a sad ću ukrasiti sve zlatnim jagodama i bombonama. Divno. Čekajte, zašto miriše na zagorelo? Kakav užas, Rose, tvoje pljeskavice. To je opasno. Rose, kako to? Ja ne znam šta da pripremim za Leslie. Bolje da jedem Nutellu. Nutellu? Tačno! Tost sa zlatnom Nutellom. Šta može biti bolje? Divno! Dodat ću još Skittles bombone i eto, lepota. Svaka čast, dušo. Prijatno. Wow, sve ste ovo pripremili samo za mene? Fantastično. Probat ću prvo ovaj šareni burger. Tako je lep, super. A šta je ovdje? Samo tost? Izgleda skroz obično. Okej, probat ću. Pa da, ništa posebno. A tu je cijela torta. Jedva čekam da je probam. Joj, fantastično. To je tako ukusno. Bako, pobjeda je tvoje. Da, svaka mi čast. Baka je najbolja. Dakle, a sad mi spremite burger. To je vaša kazna. Ja ću da počnem. Smiri se. Ej, Billy, daj mi to. Dobar dečko. Ljudi, hajde da vam pokažem šta imam. Pogledajte, to je aparat za vafle. A sad mi treba... Hajde, vadi se. Pomozi mi. Hajde, bre. Odlično, bravo. Dakle, sipat ću testo u aparat za vafle. Tako je. Šta on radi? Hajde, još malo! Šta to radiš?
Sad ću te ja. Eto ti. Sve ću vam objasniti. Ovdje su svi sastojci za moj budući burger. Eto. Dobro, neka te. Kuvaj. Gledajte. Sad ću početi da sastavljam najukusniji burger na svetu. Dakle, pažnja. Tako je. Završio sam. Bellissimo. Dakle, vreme je da skinem kapu. Jao, koliko ovdje ima najboljih sosova. Čuvao sam ih za ovaj trenutak. Dakle, odmah ću dodati ukusne sosove na hamburgeru. O da, to će biti nevjerovatno ukusno. Svaka mi čast. Šta? Šta je bilo? Kakav ludak. Eto ti još. Ej, dosta! Baš si bezobrazan. Sad ću te naučiti pameti. Krofna, eto ti. Šta, krofna? Neću da je vraćam. Ostavit ću je sebi. Dodat ću ovdje šlag. Zatim jagode. Keks i zatvaram. Moj burger je spreman. Šta? Sve je spremno. Vreme je da izvadim svoje vafle. Odlično. A sad ću sastaviti svoj burger. To će biti jako ukusno. Gotovo. Hej, ne spavajte. Dobro, hajde da vidimo šta ste ovdje spremili. Vreme je da počnemo. Miris je dobar. Da, i ukus u principu nije loš. Može da se jede. Da, prihvatam to. Sljedeći burger. Znate, izgleda nekako loše, neuredno. I ukus je isti. Ne sviđa mi se. Opa, ovo je već interesantno. Odmah ću da probam. Slatki burger, to je zanimljivo. Da, sviđa mi se, ali pobedio je. Ne ovaj burger, nego ovaj. To, pobeda je moja. Dakle, hoću tortu. Pa to je lako. Da počnemo, devojke. Idemo, to će biti zabavno. Pomoći će nam naša muzika. Hajde, Rumi. Počinjemo sa tvojim solom na gitari. Da, malo brašna. A sad nam trebaju jaja. Stavljamo ih u brašno. Tako je. A sada malo šećera. On je ovdje. Treba samo uzeti nož da probušim to. O da. Ostalo je da dodamo mlijeko. Sipat ću 2 flaše. Odlično. A sada miješamo. Super, napravili smo testo. A sad se premeštamo u kuhinju. Ej, a šta demon radi ovdje? Došao sam da vam sve pokvarim. Sad ću vam pokvariti tortu za vašeg fana. Ne, naša muzika mu neće dozvoliti da sve pokvari. Sad ćemo ga oterati. Uspjelo je. A vreme je da ispečemo kore. Odlično, kakav prijatan miris. Sada treba sastaviti tortu. Dakle, kora, krem, zatim opet kora i opet krem. A posle pokrivamo sve fondanom. O, da. Treba odseći višak. I sad svaka ima svoju boju. Odlično. Hajde da okrenemo. Cool. A sad ćemo napraviti rezance. Ja ću imati slatke rezance od Skittles bombona. O, da, gledajte. To je tako lepo. Ubacujem štapiće. Ukrašavam tortu slatkom etiketom. I to je to, sjajno. A kod mene će biti rezanci od želeja. Sad ću ih napraviti. Odlično mi ide.
Stavit ću to sve na tortu. Zatim ukrasiti voćnim kuglicama. Ubaciti štapiće i to je to, sve spremno. I ja sam napravila rezance, ali crvene. O, tako lepa boja. Stavljam na tortu, zatim ukrašavam crvenom paprikom, ubacujem štapiće i eto, imam vatreno jelo. Jennifer, probaj naše torte. Wow, napravili ste tortu u obliku rezanaca? Cool! Hoću da probam prvo ovu zelenu tortu. Zanimljivo! Rezanci su od žele. Cool! A šta je ovdje? Wow! To su šareni rezanci od Skittles bombona. I torta je prelepa. Ekstra! I posljednje jelo. Wow, kakva crvena torta! Jedva čekam da probam. Jo, čekajte! A šta je ovo? Sve mi gori u ustima. To je bilo ljuto. Izvinjavam se. Dakle, Zoe je pobedila. Da, prva pobjeda je moja. Naravno. Hajde da napravimo toplu čokoladu. Jel može? O, kako divno! A gde mi je čajnik? O, evo ga! Odlično! U njemu se već hladi ukusna topla čokolada. Neverovatan miris! Sipat ću čokoladu u šolju. O, odlično! A sad ću uzeti kapućinator da umutim mleko do guste pene. Gotovo! Prebacit ću mlečnu penu u šolju. A sada želim da napravim mačku od pene. Odlično mi ide. Napravit ću prelepe uši. O, divno! Ostalo nacrtati njušku čokoladnom glazurom. Dodat ću šarene detalje. I to je to. Ispalo je divno. Zadovoljna sam. Pogledajte. Jill. O, znam šta da radim. I ja želim da umutim mleko. Bolje da odmah umutim svo mleko u pakovanju. Šta se dešava? Kakav moćan kapućinator. Sve se proslo. Odakle uzeti penu? O, balerine ima. Hajde da ukrademo malo. Tako je. Stavljam mlečnu penu na toplu čokoladu. Super! A sada uzimam šablon. Stavljam ga na penu. A sad ću izvaditi kakao. Ups, sve sam prosula. To je previše. Jao, ništa mi nije uspelo. Kakav užas. I šta sad da radim? Dobro, imam bolju ideju. Uzet ću pakovanje šlaga i stisnut ću ga u kalup. Sklonit ću višak i to je to. Stavljam u frižider da se stekne. A šta se kod vas dešava? Balerina, daj mi šolju, daj, potrebna mi je! Šefe, šta sebi dozvoljavate? Ne dirajte moju glavu. Bolje da vam dam drugu veliku šolju. Izvolite. Odlično, mua! Hvala, balerina! To je baš ono što mi treba. Hvala. Okej, hajde da počnemo da kuvamo. U šolju ću sipati kakao. Da, zatim puno toplog mleka. Super! A posle stavljam mlečnu penu. Od mlečne pene treba napraviti lice mačke. Da, tako je. Oči, nos i njuška. Uspeo sam. Ukrasit ću šolju marshmallovom. A sad ću sve ugrijati uz pomoć brenera. Evo ga. Da, tako je. Ja sam završio. Jill, ostalo si samo ti. Da, sad ću izvaditi iz frižidera kalup i izvaditi mačku. O, uspelo je! Divno! Stavljam je na mlečnu penu i to je to! Rose, probaj! Prijetno! Wow! Tako želim da pijem! Hajde da počnemo sa ovom ogromnom šoljom! A ne sva ukrašena
na marshmallovom. Obožavam. A sad ću probati sam napitak. Ukusno. Wow, kako slatka šoljica. A u toplo čokoladi pliva mače. Želim što pre da ga probam. Kako ukusno, super. Ovo je tako dobro. A šta dalje? Wow, kako lijepo. Piće je jako ukusno. A da li je maca lijepa? Da, oduševljena sam. Odlučila sam da dam pobedu balerini. Stvarno? O, tako sam se trudila. Hvala, Rose. Dakle, prijatelji, imate 5 minuta. Krenite. Dakle, što? Quentin, gledaj. Nisam razumeo. Šta? Jesi li shvatio plan? Hajde da uradimo to. Sad ćemo im pokazati. Da, tako je. Stani. Dosta. Napravili smo mleveno meso. A sada hajde da ga ispržimo. Tako je. Otvaramo. O, da, super. Kako ti se sviđa? Odgovara. A sada hleb. Sad ću sve uraditi, sad čekaj. Jo, kako brzo. Izgleda zanimljivo. Svaka čast. To je Rubikova kocka. Unutra ću staviti pljeskavicu, zatim sir, paradajz, salatu. Pljeskavica, sir i zatvaramo. Tako je. Gledaj ovamo. Što je to bilo? Šta? Sad ću ja vas prebiti? To je bilo zabavno. Sad ću vas... Stani, a vidi šta ja imam. Eto, ova je bolja. A sada, hajde da im pokažemo kako treba spremati pravo jelo. Oni još ne shvataju s kim su se zakačili. Da, to će biti vrlo ukusno. Dodat ću šlag i pokriti drugom polovinom krofne. Super! Dodat ćemo konfeti, to je to. A još nam treba pakovanje. I Kit Kat. Napravit ćemo čokoladni pomfrit. Tako je. Ispalo je preslatko. A šta je to? Malo ćemo ljuštiti krompir. Tako je. Svaka čast. Ostalo je malo ljuške. Sklonit ću je. A sad mi trebaju kocke. Eto, uspeo sam. Super. A sada hajde da ispržimo to. Odlično. Uspeo sam. Kako vruće. Stavi to ovdje. Odlično. Mi smo završili. Čekaj, još kola. Daj vamo, ja ću otvoriti. Ne mogu. Daj to meni. Izvoli. Hvala. Dečaci nisu mogli da otvore flašu. Ideja. Još naočare, gotovo. Zdravo, dušo, kako si sladak. Čudno. Aha, gotovo. Dušice. Šta? Dozvolite da vam pomognem. Napravit ću malo ukusnije. Hvala, bako. Pa dobro. Uključujemo. I čekamo. Sad ćemo da vidimo. Šta? O ne, pa to nije baka. Šta radi, ne razumem. Jao, moram da idem. Dakle, deco, stop! Momci, da vidim šta je kod vas. Upsa. Kod nas je sve spremno. Spremno kažeš? Pa hajde da probamo. Da vidim šta ste spremili. To nije loše. Probat ću. Wow, baš sočno. Sviđa mi se. Da. Okej, sad ću probati krompir. I kolu. Wow, to je baš dobar ručak. Svaka čast, momci.
Devojke, a sada vi. Probat ću prvo koktel. Jo, o ne, samo ne koktel. Šta vam je? Ups! Kako ljuto! Ovo je užasno! Dakle, pobedili su momci! Da, uspeli smo! Izgubili smo. Dakle, tajmer je pokrenut! Krenite! Moramo da razmislimo. Ideja vidi. Da, napravit ćemo voćno jelo. To je super ideja. A prvo treba napraviti sok. Odlično. Jedan sok je spreman, a sada sok od borovnice. Super, a sada od pomoranđe i od jabuke. Ostalo je napraviti još sok od ananasa i to je to. Završili smo. Odlično, a sad nam treba želatin. Sipat ću malo u svaku čašu i promešati sve to. O da, to je prava magija. Pogledaj. Wow, divno. A sad ćemo sipati sve u kalup. Tako je. Cool. Svaka boja u svoj kalup. A sada to treba zaladiti. Uradit ćemo to uz pomoć spreja za hlađenje. Daj to meni. Wow, ispalo je cool. Da, hajde da stavimo to na tanjir. Nešto nedostaje. O, ideja. Hej, Liv, daj to meni. Nacrtat ću oči. Ispalo je cool. Da, baš super. Pogledaj kako se tresu. A vi ste luzeri. To ste vi, luzeri! Hajde da počnemo, Quentin! Treba istopiti žele bombone! Da, uspeli smo! Kako slatko! A sad ćemo dodati Nutellu! Ostalo je sve promešati! Tako je! A sada, vidi, sipat ćemo to u kalup! Tako je! Wow! Kako lepo curi! I vreme da zaledimo to! Ja ću sve zalediti uz pomoć Mentosa! Sad imam ledeni dah, pogledaj! Uspeo sam! Da vidimo! O, kako slatka kuca! Vidi! Da, super! Ona će da čuva našu kuću! Super, izvoli! Ukusno! Dakle, vreme isteklo! Da vidimo šta ste napravili! Šta? O ne, naša kuca! Ne, to je odvratno! Ojoj! On dolazi! A šta je kod vas? To je baš slatko! Kako plešu, hoću ja da plešem! Hajde svi da plešemo! Ludujemo! Ovo je prava žurka! Da! Hajde, krećemo se! Deni, hajde mi! Kako zabavno! Da! Odlična muzika! Hajde onda i mi da plešemo! Da, super! Šta to radite? Dosta! Prestanite! Dakle, vreme je da probam vaše jelo. Miriše dobro. Da, sviđa mi se. A kakav je ukus? O, da. To je pobjeda! Čestitam, devojke! Nagrada je vaša! Čestitam! O, da! Blago nama! Ne, nismo mogli da izgubimo, ne! Da, pobedile smo! Da! Super! Pare su naše! Ovo je bonus runda. Tajmer je pokrenut. Hajde napred! Počinjemo! A dakle, premazat ćemo koru kremom. Da, tako je.
Odlično. I još jedna kora. I opet krema. Super. Opet kora. I opet fil. Odlično. A šta? Imam ideju. Sad ću uhvatiti lopova. Tako je. Kako boli! Moj prsti! Daj to vamo. Izvoli, Liv. Kako boli, Deni! Ti si sve pokvario! Pogledaj! O ne, slučajno sam zaspao! Daj to vamo! Vidi šta si uradio! Šta ćemo sa tim? Da, sad ću pokušati da popravim sve! Još malo! Hajde! Umorio sam se, to je bilo teško! A sad ćemo dodati Nutellu. Da, čokoladu vole svi. Ona će sigurno popraviti situaciju. Aha, treba dodati što više. Biće ukusno. Što? Kakva slatka lutka. Što gledaš? Ja treniram, jel ti jasno? Šta je to bilo? Dobro, mi moramo da nastavimo da kuvamo. Ova runda će biti naša 100%. Da! Dodat ćemo malo vatre. Super, naša torta je spremna. Aha, a sad je treba ukrasiti. Hajde, dodaj malo fila. A sad ćemo sve razmazati, tako je. I još malo fila. Super. Šta? Gubitnice, gledaj Deni. Mi ćemo dodati sirup od jagoda. Wow, cool. Da, hajde da probamo. To nije loše. Hej, Deni, vidi, to je dinosaurus. Stavit ćemo ga ovamo i ovamo jednog. I još više dinosaurusa. Eto, jeste vidjeli? Aha, pa šta je to? Kod nas je mnogo bolje. Ovo je slatka maca Hello Kitty. Liv, vidi, ostalo je malo vremena. Dakle, stop! Pokažite vaša jela. Trenutak. Eto. Šta je to bilo? To je neverovatno. Kako ste to izveli? Sad ću probati. Kako vruće! Kako ste smeli! Devojke, šta je kod vas? Eto, pogledajte. Sad ću probati vašu tortu. Unutra je žvaka. Zanimljivo. Sad ću probati. Ukus je sjajan. Čestitam na pobedi! Da, Jess, uspele smo!